I pozdrav svi ili i čao svima kod ljudi, izvini, kopirao sam malo, ili možda, ali i čao svima kod ljudi. Danas ćemo igramo World Box, ali neće da bude normalno. Već vidite da može da piše Crazy World, i to zato što, da Crazy World, i to zato što ćemo, koristit ću ideje od drugih ljudi, i vidit ću što su rekli. Evo, samo moram da pogledam listu, pa se odmah vraćam. Čekaj. Evo, za početak, moja tetka, ja rekao da stavimo neko srce. Čekaj, kako ćeš? A ne, to nije to. Evo ga. Done. I... rekao da nasvetam neko sunce. Nisi baš očigledno razumio, jel da? Bidim. Dobro. Za početak će malo bude dosadno, pošto neki ljudi nisu razumili baš šta je kako ovo radi, ali dobro. To vam je suncokret. To ću ovu planinu koristim. Opet zgledam neko sunce, ali dobro. Jao, čekaj. To, čekaj. Da bi bilo malo više kuva. Dobro, ne znam šta sam tu uradio. Tako ko? Ja čekaj, ne znam šta je još rekla, čekaj. I sladoled, da. Da, čekaj, možda sam nešto čuju u background, ne znam. Dobro, čekaj. I za kraj ću... kao ovako. Inače igram na norveškom, ali zbog videa sam stavio na engleskom. Tako. A možda će malo čudno izgleda. Dobro, čekaj, dobro, briga. I to je bilo sve. Ništa, da. Ne znam što sam to uradio. Ne znam da li sam to vidio, ali obično se vidio što ima veze. Da, možda zovem neki ljudi, možda se ljudi neki... ako su vidjeli listu, možda se neki ljudi malo zovu čudno, ali što vam briga. Moja druga tetka je rekla da nasvetamo bebu, ne znam. Razumela je, ali nije razumela u isto vreme, čekaj, bebu, dobro. Neku malu dekoraciju. Ovo je kao ono cucka, ne znam. I neku malu kosicu. Tako, to je bila beba malo čudna, izvinite. Trebamo kucu neku. Samo ću lisa da sam, mrzim je celu kucu. Ja ne znam kako kucu da sam, samo ću ovako nešto uraditi. Kao dođeš. Tako nešto možeš, ajde. A sad nisam najbolji crtač na mobilni, da. Kako se kaže? Pa je rekao da stavljamo malo meteoriti. Sad ću da žmurim pa ću da stavljam meteoriti. Oh my god! Nije nešto udaralo dobro i rekao da malo šumu da stavljamo. Ajde neka stavljamo na slavu šumu. Nisam siguran da ću uopšte da uspijem i da završim, da uradim sve na jedan video. A da, zaboravio sam što sam... a da. Čekaj, dobra, ne mogu baš šumu, ali u redu ovo, može. Čekaj, aj šuma, ajde. A neće, čekaj, dobra, ajde može ovako. I, ajde, ajde spojit ću malo, ajde. I šumu, da. Tu će da vam se pravi šum, tu će da ti se pravi šum, evo vam, vidite. Dobra, idemo ovo su brzima. Pa dobro, je rekla neki vodopad da stavim nekako, ne znam, nema baš vodopad, ali nešto ćemo da radimo, gledaj. Ne sad ćemo neki vodopad. Čekaj. Tako našto nas.
Dobro, usetali smo vodopad i sad je sledeći. Moja baka je rekla samo da stavim ovce. Da, ne pređemo, aj ovde ćemo da stavim. The Sheep Island, neka bude. Dobro. Izvinite što mnogo pauziram, ali da. Moj tata je rekao da stavimo tsunami. Ili imamo što tsunami? Au, nema tsunami. A dobro, aj stavit ćemo ovo. I da, aj ovde. To ti je, rekao je medvedi. Stavit ćemo ga ovde. Učemo ovo šumno, to vam je. Da, i šta biš još rekao? Čekajte. A kako, da, rekao je kaktusi, čekaj, aj na, aj ovdje ćemo. Probat ćemo. E, dobro, nek stavi. Nema kaktusi, ali mrzi. Ali imaš palme, to ti to. Dobro, sreći. Moj tata je rekao mnogo stvari, rekao je, na primjer, bombe, probavamo bombe. Ne znam gde ću da stavljam, ali što ću da ne stavljam tu gde sam pravio stvari. A stavit ću nekoliko. E, malo ću i dubiti. Dobro. Pa je rekao ljudi. Nije rekao, nisam baš objasnio da možeš i države da praviš, ali i da. Samo ću mu... Dobro. Wow, već 7 minuta. Dobro, 21. Nek se zove... Čekajte. Dobro. Uradio sam tajno. Dobro mislio sam na grad. Jao. Evo. Nek se zove Milošland. Ne Miloš, ne znam... Šta pričam, bre? Ajde nek... Miloš? Ne. Glupovo. A moramo našto land. Ilija land? Ne. Ljubica land? Ne, dobra, ja presaću tako da je. Nek se zove... Srbija. Ne znam. Srbija. Evo vam, to je nova Srbija u Crazy World. Pa je rekao životinje. Pa je sad ćemo malo... Zečevi, Red King, ne, to mislim da je neko drugi staj. I mačke, neću worm da stavim. I čekaj, šta još rekao? Izvinite mnogo što pauziram mnogo u video. Da, stvarno. Rekao je kokoške, ali mislim da sam stavljao već to, ili nadam, stavio sam sad. I rekao je reku neko, ajde napravit ćemo neku reku. Tu su dve reke, evo. Eto, i planinu je rekao. A planinu nek bude ovde nas. I treba malo da bude hladno. Sada ću malo zlato tu, pa ako neko nekad dođe tu. Da, ako ćeš još da snimam ovo, da, napišite u komentarima. Nek malo kamen, naravno. Znači nije ovo planina. I da, još jedan ću samo da uradim, pošto da. Ipak ću dve, pošto jedan je baš kratak. I izaće i kaslavni Lilija. Rekao da stavim Voiceland i još nešto, čekajte. Ups, obriga me. I Goodyland, to je njegov medved, da, bla, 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 možda nije malo dete, da, nije malo dete. Svi imamo medvedići, naravno. I ja čak imam. Dobro. Aj Voiceland. Ne, medvedi sam zaboravio da imam. Briga me. Ilija je najjači. Da, stvarno, subuće se. Daj napravite državu, bre. Dobro, ne znam da ću moći odmah da stavim Goodyland, ali i za sad ću da stavim Voiceland. Kad, na primjer, uzmemo nešto novo. Evo, gicu. Oh my god, ukočilo mi se. Dobro. Village info, Voiceland.
Ne znam što mu to znači, on to dovoljno zove Vojsa. Dobro, i moja tetka, još jedna tetka, znam, blablabla. Rekla da stavljam Red King, mislila da, da su krtice, ali to su Red King. Rekla da stavljam munje. Na munje. Pokazat ću da izbjegam Srbiju i Vojsa. Dobro. I za kraj je rekla da stavljam malo Ažda ili ove, ili čekaj gde. Samo znate imam premiju. Dobro. Gde je? Krabzila! Ili je to, to znači da smo napravili Crab Rave. Ovo, izvini. Moram se koncentrišiti to što smo hteli. A gde je više? Evo ga. Izvinite sada, za kraj počet ću na sunce. Pušno. Srećno vam! Da. Za kraj ću da pokazujem malo kako im ide. Ubrzo ću malo. Samo ću, ajde vidimo što se desi. Da, znači, izvinite što sam mnogo pauzirao, ali da. Ne, Voiceland! A, prošli se samo Voiceland. Ajde vidimo što će da radi. Da, ovo je dosta, ništa neće da se desi. I da, i to bi bilo sve za ovaj video. Za bonus ću da radim ovo. A, brate, čekaj. Oh my god, čekaj. Crtam nešto, samo da znate. Subujte se. Lajkujte. Ubio sam nešto, ovcu i rip. I pritisniti zvono. Da, uradite sve tri. Da, to bi stvarno bilo sve za ovaj video. Ćao svi. Čekaj, prate, ajde, čao.